Dobro veče. Gledate N1 Dnevnik, ja sam Maja Žeželj. Ovo je priča dana. Da li je protest vojnika podelio državni vrh? Nikolić i Vučić različito o zahtevima sindikata. Ko želi svoju vojsku, ta će zažaliti što ima tuđu. Mi nemamo ćup iz kojeg možemo da vadimo pare kad bilo ko kaže da nečem nije zadovoljen. I ostale priče u večerašnjem dnevniku. Poslanici opozicije, članovi odbora za administrativne poslove, naišli na zatvorena vrata sale za sednice. Ste vi ključar? Ja ključar nisam, vi to dobro znate. Dobili smo ključ od sale. Očigledno ne umeju ni određenu proceduru koja se svodi na jednostavno formiranje zahteva za održavanje sednice da urade kako treba. Unutrašnja kontrola u Elektroprivredi Srbije. Posle gubitka velikog broja strateških kupaca saznaje N1. MUP i tužilaštvo bez potvrde da li se vodi istraga zbog sumnje u malverzacije. Na Kubi počela devetodnevna žalost za Fidelom Castrom. Na ostrvu Kubanci odaju poštu preminulom lideru revolucije. Iseljenici i dalje slave njegov odlazak. Sutra sunčano, ali veoma hladno, maksimalna temperatura od 1 do 5 stepeni. Da li je jučerašnji protest članova vojnog sindikata podelio državni vrh? Predsednik Srbije Tomislav Nikolić pokazao je razumevanje za zahteve upućene sa protesta i smatra da mere štednje ne treba da se prelamaju na vojnicima. Premijer Vučić, međutim, kaže da vojsci ne može biti isplaćeno ono čega nema i da se neće menjati odluka o povećanju plata od 5%. Vrhovni komandant vojske i vojni sindikat u istom stroju. Predsednik Srbije Tomislav Nikolić ima razumevanja za zahteve vojnika. Kaže da je vojska stub bezbednosti, ali i ekonomske politike. I ne mogu na njoj da se prelamaju mere kojima bi smo dokazali da možemo dovoljno da uštedimo. Ko ne želi svoju vojsku, ta će zažaliti što ima tuđu. Premijer na to odgovara da Srbija nema ćup iz kog, kako navodi, može da se vadi novac kad bilo ko kaže da nečim nije zadovoljan. Dodaje da se srpska vojska sve ozbiljnije oprema i naoružava. Moj odgovor je takav predsedniku Nikoliću i svakom drugom. Da onoliko koliko budemo sposobni, da budemo marljivi, odgovorni i ozbiljni, da napravimo veći rast, da će nam takva povećanja biti, a ne možemo da se pružamo onoliko koliko nismo dugi. Vučić kaže i da MMF nije želeo da vidi bilo kakvo povećanje vojsci i policiji, ali da će plate biti povećane za 5%. Nikolić s druge strane najavljuje susret sa ministrom odbrane kako bi se utvrdilo šta će vojsci biti obećano i koje će im zahteve ispuniti. Umeđu vremenu, vojni sindikat je saopštio da je podneo krivičnu prijavu protiv načelnika generalštaba Ljubiše Dikovića i još dve osobe zbog, kako tvrde, osnovane sumnje da su izvršili ometanje i sprečavanje javnog skupa pripadnika vojske. Jelena Mirković, N1, Beograd. U Skupštini Srbije ponovo situacija na ivici incidenta. Poslanici opozicije žele smenu Aleksandra Martinovića sa mesta predsednika administrativnog odbora, zbog čega su zakazali i sednicu tog odbora. Problem je, međutim, nastao kada su ih dočekala zaključena vrata sale, a verbalni sukob sa skupštinskim obezbeđenjem pretio je da preraste u tuču. Salone, Silvester, salone. Zaključena vrata skupštinske sale bila su tek prva prepreka na putu poslanika opozicije da održe sednicu administrativnog odbora. Sad ćemo mi svi zajedno da odemo kod sekretara, da pokucamo, da kažemo dobar dan, pa neko odgovori pred novinarima o čemu se radi. Tako će biti najbolje i najobaveštenija će biti javnost. Stavimo svi za to, naravno. Kako da ne, pa bez vas je nevredio. Druga prepreka čekala ih je pred vratima kancelarije generalne sekretarke Skupštine. Jel to? Šta je s vama? Ajde, nemojte vi, pa ko ste vi da najavljujete, pobogu? Šta je s vama? Hoćete vi određivati smemo da uđemo ili smemo da uđemo? Ajde vidimo, da li je tu sekretar? Ajde, novinari. Možete sa poslanikom? Možete sa poslanikom da se vi gurate? Šta je vani ljudi? Normalno. Pa gde još sa radikalima da se gura? Ajde, možete vi sprečavati poslanike da uđu unutra? Šta je s vama?
Šta je s vama? Koleginice, ajde sklonite se, ma nema ljudi bre, šta je s vama? Vidite bre ljudi, šta je vam? Nemate vi pravo nikoga da sprečavate, šta je s vama? Pogledajte ovu demokratiju, šta je ovo? Čekamo da odobre. Ma je li ona zabranila? Ona kad zabrani, vi onda postupajte, ne možete vi svoje bilo zabranjivati. Samo uđite. Bilo kome da se šeta. Sad ne možete jedne pustiti, a druge da ne pustite. Posle razgovora jedan na jedan sa sekretarkom, ključ je bio u rukama potpredsjednika odbora. Jeste vi ključar? Ja ključar nisam, vi to dobro znate. Dobili smo ključ od sale. Ja mislim da su ovo bila neka politička naređenja od strane SNS-a stručnoj službi i stručna služba je na obrazloženi zahtev odmah dala ključeve od ove prostorije, tako da idemo pa ćemo sami da otvorimo vrata. Aleksandar Martinović, čiju smenu traži opozicija, danas se nije oglašavao, ali je još u petak članovima odbora poslao saopštenje u kom tvrdi da sednica nije sazvana po zakonu na zahtev trećine članova odbora. Ovde su međutim svoj potpis stavila i dva zamenika člana. Opozicija tvrdi to je u skladu sa članom 45 poslovnika. Zamenik člana odbora zamenjuje člana odbora u slučaju njegovog odsustva. Što znači da je ova sednica administrativnog odbora zakazana u skladu sa poslovnikom. Nije to bila nikakva sednica, već tragični performans, kažu naprednjaci. Znaju to jer su dešavanja iz hola pratili preko skupštinskih kamera. Čestitaju opoziciji što se, kako navode, u mržnji prema Vučiću ujedinila i napravila novi DOS. Ako je neko mogao da zamisli, evo ja nisam, da će deo novog DOS-a da bude Srpska radikalna stranka, danas smo videli da je apsolutno moguće i to. A na sve to možemo samo da slegnemo ramenima, to je put koji su sami odabrali. Njihova koalicija, njihova stvar. Predsjednik odbora Aleksandar Martinović tvrdi uvažiće predlog opozicije i sazvati sednicu na kojoj žele njegovu smenu, čim taj zahtev umesto zamenika članova potpišu članovi. Bojan Pajtić i Vojislav Šešelj. Maja Nikolić, N1 Beograd. Odbor za kulturu i informisanje utvrdio je listu kandidata za članove Saveta REM-a koje su predložili univerziteti akreditovani u Srbiji i koje su predložila udruženja čiji su ciljevi ostvarivanje slobode izražavanja i zaštita dece. Kandidati 56 civilnih organizacija su Radoje Pujović i Radoslav Nikolić, a kandidati univerziteta su Vladimir Tomašević i Goran Petrović. Poslanici opozicije tražili su međutim da se odloži razmatranje liste kandidata civilnog sektora zbog tužbe koju je Upravnom sudu podnela grupa organizacija čiji kandidati u Skupštini Srbije nisu izabrani. To su Snežana Stojanović-Plavšić i Milan Antonijević. Elektroprivreda Srbije izgubila je veliki broj strateških kupaca struje, što je i bio razlog za pokretanje unutrašnje kontrole, rečeno je za N1 u tom preduzeću. Prema nalazima te kontrole koja još sprovodi postupak u ovom javnom preduzeću, postoje osnovane sumnje o malverzacijama rukovodstva EPS snabdevanja, zbog čega se spekuliše da je i policija uključena u istragu. Već tri nedelje unutrašnja kontrola u EPS-u pokušava da utvrdi razlog gubitka poslova na tenderima, s obzirom na tvrdnje o najjeftinijoj ceni na tržištu. Za N1 je nezvanično potvrđeno da je zbog sumnje o malverzacijama odeljenje EPS snabdevanja zaduženo za prodaju strateškim kupcima rasformirano, kao i da je četvoro direktora iz predostrožnosti sklonjeno sa radnih mesta. Mediji prenose da je rukovodstvo EPS snabdevanja prekrajalo cene dodavanjem dva broja na usvojene decimale, pa su ponude na tenderima bile skuplje nego kod drugih ponuđača. Blic piše da postoje indicije da je neko o tome obaveštavao privatnu kompaniju ProEnergy Beograd, koja bi potom tendere dobijala. Iste kompanije demantuju medijske napise i tvrde da niko od zaposlenih nije imao nikakve kontakte sa smenjenim rukovodstvom. Na pitanje N1 o načinu pobijanja cena EPS-a poručuju da kupce privlače konkurentnim cenama struje. Energiju koju prodajemo u Srbiji kupujemo na tržištima Evrope. Cena na veleprodajnom tržištu je već zadnjih par godina u padu i mi kao kompanija u potpunosti možemo konkurisati državnom snabdevaču sa cenama. Dakle, jedini razlog kojim pridobijamo kupce širom Srbije je povoljnija cena električne energije koju nudimo. Posle objave da je policija preuzela slučaj iz MUP-a bez potvrde takve informacije, a Više javno tužilaštvo nije upoznato sa slučajem. Više javno tužilaštvo u Beogradu ne postupa u predmetu vezano za vršenje provera u EPS-u, a pokušajte da proverite sa tužilaštvom za organizovani kriminal.
i u tužilaštvu za organizovani kriminal bez odgovora na pitanje o nalogu policiji za istragu o malverzacijama u EPS-u. Reakcija je stigla jedino od predsednika vlade koji je iznenađen pročitanim u medijima jer kaže EPS nikada nije imao veću likvidnost. I sprema se ozbiljna metla za mnoge ljude koji su živeli na državnoj grbači, ozbiljno uživali, ozbiljno se bogatili, a da su uvek umeli da lažiraju rezultate. Ukoliko se dokažu tvrdnje o malverzacijama iznete u javnosti, EPS bi mogao biti oštećen za više desetina miliona evra gubitkom oko 300 velikih kupaca. Zvanične reakcije generalnog direktora EPS-a Milorada Grčića još nema. Jelena Petrović, N1, Beograd. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da bi predlog budžeta za 2017. godinu trebalo da prođe na vladi u toku ove nedelje. Vučić je istakao i da je sve predloge ministarstava za budžet pocepao i vratio im na ponovnu izradu, jer nije bio zadovoljan što im je rashodna strana bila veća za 100 milijardi dinara. Kako je objasnio, svake godine kada se pravi budžet, ministarstva dođu sa megalomanskim procenama i niko neće da pokaže da je dobar ministar tako što će da štedi i smanji rashodnu stranu. A koliko će budžet biti napunjen, zavisi od snage privrede. Savet stranih investitora predstavio je ovogodišnje izdanje Bele knjige, publikacije u kojoj saopštava viđenje uslova poslovanja u Srbiji. Dve trećine preporuka iz prošlogodišnje Bele knjige ostalo je nerešeno. Ipak u Savetu stranih investitora pohvalno gledaju na reforme vlade. Strani ulagači očekuju da se stvore uslovi za efikasniju i produktivniju ekonomiju, kao i da se državna uprava reformiše tako da bude više na usluzi privredi. Savet smatra da vlada treba da završi privatizaciju i korporatizaciju državnih preduzeća, efikasnije primjeni poreske zakone i zakon o inspekcijama. Nema ništa važnije za stranog investitora i uopšte za privrednike od predvidljivosti. Poslovno okruženje treba da ima predvidljiv i jasan zakonodavni okvir. Ove godine je vladavina prava u fokusu. Privrednici se suočavaju sa različitim tumačenjima poreskih propisa. Ponekad, kažu u savetu, na primjer, Ministarstvo financija da kompaniji jedno tumačenje, firma prema njemu plati porez, ali poreska uprava drugačije tumači isti propis, pa preduzeću razreže i veće dažbine. Takvi procesi dospevaju na sud, gde se pak vidi druga slabost pravosuđa, efikasnost. I onda ste vi, znači, otišli na sud i sad čekate. To naravno da treba da traje, u nekim državama to traje godinu i nešto dana. Ko zna, traje to mnogo duže. Šta to znači? Vaš obrtni kapital je manji, možete zaposliti manje ljudi, manje robe da plasirate na tržište, manje ste konkurentni. Još jedna od tema koja okupira pažnju ulagača su brojni parafiskalni nameti. Premijer Vučić kaže da je problem jer opštine razrezuju naknade prema potrebama svog budžeta. Na centralnom nivou pak državnu kasu opterećuju državni gubitaši. Vučić je ponovio da je od pojedinih kompanija dobio netačne poslovne podatke. Laž jedna stiže drugu, zato što tu postoje više decenijske kombinacije koje niko nije uspeo da slomi, preseče. Ali mislim da smo na putu i da ćemo to sve pre kraja ove godine isplatit ćemo sve što treba, ali ćemo i to vrzino kolo i taj gordijev čvor umeti da presečemo. Premijer je najavio i da će sa Savetom stranih investitora biti formirana radna grupa koja će se nedeljno sastajati dok će i on jednomesečno učestvovati na tim sastancima. Vojislav Stevanović, N1 Beograd. U Beogradu je nastavljen sudski proces po zahtevu za rehabilitaciju predsednika vlade Srbije tokom Drugog svetskog rata Milana Nedića, a koji su podneli njegovi potomci. Tamo je bio Nikola Radišić. Kakva je bila uloga Milana Nedića tokom nacističke okupacije? O tome je govorio Dragan Aleksić iz Instituta za noviju istoriju, tvrdeći da Nedić nije imao nikakav uticaj na hapšenja, progone i ubistva. Aleksić je tvrdio da Nedić nije potpisao ni jednu odluku o logoru Banjica, niti imao uticaj na specijalnu policiju i dodao da su za to bili zaduženi Nemci koji su vršili genocid nad Jevrejima. Nedić je znao šta se događa, ali ništa nije mogao da uradi, kaže Aleksić i dodaje da su svi članovi Nedićevog kabineta, osim, kako je rekao, možda Ljotića, samo želeli da sačuvaju srpsko stanovništvo od odmaste. Ni političku, niti bilo koju drugu odgovornost ne može da snosi general Nedić, jer Nemci su likvidirali Jevreje širom Evrope bez ikakvog uticaja ili uloge ili pomoći bilo kojih
struktura domaćih vlasti. U međuvremenu su Savez jevrejskih opština i SUBNOR podnali zahtev da im se dozvoli da učestvuju u procesu i to u skladu sa zakonskim mogućnostima. Tome su se usprotivili inicijatori rehabilitacije. Međutim, sud o tom zahtevu još nije doneo odluku. Paralelno sa procesom, ispred zgrade ponovo su održani protesti. Sa jedne strane bili su protivnici rehabilitacije koji su pevali antifašističke i partizanske pesme i nosili transparente u sličnom duhu. Sa druge strane, nekolicina pristalice rehabilitacije sa transparentima na kojima je bio Nedićev lik. Osim par provokacije i uvreda koje su dve strane uputile jedne drugoj, većih incidenata nije bilo, pa ni policija koja je obezbeđivala skup nije imala posla. Nikola Radišić, N1, Beograd. Ambasador Rusije u Srbiji Aleksandar Čepurin ponovio je da Rusija nikada nije imala ništa protiv da se Srbija priključi Evropskoj uniji, ali da želi da Evropska unija i Srbija budu jake i snažne, a ne zavisne od drugih faktora van nje. Rusija je uvek spremna da razgovara, ali ravnopravno, a ne po modelu gazde i sluge, rekao je Čepurin na Alfa BK univerzitetu, gde je primio počasni doktorat. Čepurin je naglasio da će o daljoj saradnji biti govora 12. i 13. decembra, kada će u Beogradu boraviti ruski šef diplomatije Sergej Lavrov. On će razgovarati sa predsednikom, premijerom i šefom diplomatije Srbije. Oni se ne sreću prvi put, ali pred njima nije sve jako težak posao. Lavrov radi u središtu svetske politike i ja očekujem da će ovi sastanci biti konstruktivni i korisni. Takođe, koliko sam ja primetio, lični odnosi između ovih zvaničnika su prijateljski. Međusobno se podržavaju i obe strane su uvek u dobrom raspoloženju. Drugog dana ovde će biti održan sastanak Organizacije za crnomorsku ekonomsku saradnju. U pitanju je 15 zemalja crnomorskog regiona, tako da možemo da kažemo da je i Srbija crnomorska država. U Briselu je nastavljen dijalog Beograda i Prištine. Dve strane će do srede razgovarati o zajednici srpskih opština, pravosuđu, telekomunikacijama i slobodi kretanja. Time je posle krize koja je pretila čak i prekidu dijaloga ostvaren novi napredak kome je prethodio sporazum o telekomunikacijama. U Beogradu se sada nadaju da će do kraja godine biti otvorena i nova pregovaračka poglavlja. Bliži se nova godina, ali nije ona razlog zbog kojeg Beograd očekuje poklon iz Brisela. Otvaranje još tri pregovaračka poglavlja srpski zvaničnici doživljavaju kao nešto što je zasluženo. To ne bi bila nikakva nagrada za Srbiju zbog napretka dijaloga Beograda i Prištine, već rezultat onoga što je do sad urađeno. Urađeno jeste dosta, ali se napredak Srbije, uverena je Aleksandra Joksimović iz Centra za spoljnu politiku, pre svega meri po onome što uspeju da dogovore Beograd i Priština. Čini mi se da je svim stranama u ovom procesu stalo da se ne stekne utisak da su poglavlja otvarane pod nekakvom vrstom pritisaka, već da zapravo i taj dijalog o normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine teče sa adekvatnim rezultatima, ali u interesu svih strana u pregovaračkom procesu. Tako je i dogovor o telekomunikacijama naišao na dobar odjek u Briselu. Zadovoljstvo je očigledno i zbog toga što su Beograd i Priština od danas ponovo za pregovaračkim stolom, pa nove ohrabrujuće poruke stižu kao logičan nastavak. Evropska komisija je zemljama članicama preporučila otvaranje novih poglavlja sa Srbijom i ja se iskreno nadam da će se to do kraja godine i dogoditi, ali konačna odluka je na zemljama članicama. Nezvanično se može čuti da bi Rumunija i Bugarska zbog pitanja nacionalnih manjina mogle da stopiraju otpočinjanje pregovora o obrazovanju. Ipak preovlađuje mišljenje da će briselska većina uspeti od toga da ih odvrati i da će na kraju biti otvoreno sve što je i planirano. U Briselu smatraju da je Srbija spremna za otvaranje poglavlja 5, 25 i 26. Poglavlja 25 i 26 spadaju u takozvana lakša, a odnose se na nauku, kulturu i obrazovanje, dok se poglavlje 5 bavi javnim nabavkama. Hoće li se o tome pregovarati i pre nove godine? Zavisit će utisak je, pre svega od onoga što budu rekle vodeće zemlje članice. Igor Košut, N1, Beograd. Gledajte Dnevnik, jer do kraja donosimo i ovu priču. Da li se bliži slom pobunjeničkih snaga u Alepu? Posle 4 godine stradanja nekada najvećeg grada u Siriji, više od 2/3 grada pod kontrolom vladinih snaga. Predsedniku vlade Srbije Aleksandru Vučiću uručeno je protestno pismo Slavice Burmazović, majke troje dece kojoj je suprug oteo decu i odveo ih u Tursku i koja svakog radnog dana protestuje ispred zgrade vlade Srbije. Ona kaže da se niko od državnih institucija nije odazvao njenom apelu, tako da je bila prinuđena da protestnim pismom traži pomoć premijera, Ministarstva pravde i Ministarstva spoljnih poslova.
Pitanje nelegalne gradnje u Novom Pazaru i dalje ostaje nerešeno. Gostujući u Novom danu N1 televizije, potpredsednik vlade Rasim Ljajić rekao je da nikada ni jedan zahtev za izgradnju bilo kog objekta islamske zajednice u Novom Pazaru nije podnet, iako nekadašnji poslanik Muamer Zukorlić tvrdi suprotno. Ljajić kaže da je od premijera Vučića dobio odgovor da zakon mora da se poštuje, ali, kako je rekao, u skladu sa okolnostima koje postoje u određenim oblastima. Do sada se na građenje nelegalnog objekta u Novom Pazaru nije reagovalo, kako se to ne bi dovelo u kontekst da neko ruši nešto što pripada islamskoj zajednici, kaže Ljajić. I nema razloga da opština ne izdaje dozvole kogod traži, ukoliko ne ugrožava bilo koga. Pa čekajte, ovdje sad ispade problem samo da zato što gospodin Zukorlić nije tražio dozvolu, inače bi dobio dozvolu da je tražio. Ja ne znam da bi dobio on dozvolu, pa nije sam ja da određujem, ali zašto mu ne bi mu dali dozvolu ukoliko ispunjava uslove? On ne može da dobije dozvolu zbog drugih stvari, zato što je to tuđ objekat. On ne može verovatno da podnese dozvolu jer se objekat ne vodi na njega. Pa do skora su ti ljudi čiji objekat plaćali njemu i struju. I računi za struju dolaze na njihovo ime, na njihovu firmu, a ne njega. U Bujanovcu i Preševu, gde je većinsko albansko stanovništvo, danas se slavi Dan nezavisnosti Albanije, koji ovde zovu Dan zastave. Tačno u podne, predsednik Nacionalnog saveta Albanaca Jonuz Musliu postavio je zastavu Albanije ispred prostorija saveta, iako je nedavno prekršajno kažnjen, jer je isticanje zastava stranih država zabranjeno. Puna sala Doma kulture, svečanost koja je počela projekcijom filma o nezavisnosti Albanije, kulturno-umetnički program. Ovaj dan posebno se obeležava svuda gde žive Albanci. 28. novembar za njih je istorijski važan datum, jer je tada 1912. godine Albanija proglasila nezavisnost. Dan nezavisnosti slavi se i u mnogim kućama u Bujanovcu i Preševu. Sve u porodice zajedno, slušaj muzike i tako dalje. Kažu slava kao i svaka druga, ali jedini dan kada se na institucije u Bujanovcu i Preševu, pored srpske, ističe i albanska zastava. Do 1981. godine isticanje zastave bilo je dozvoljeno. Od tada država brani, zastava se ipak postavlja. Zbog isticanja zastave lokalni političari svake godine bivaju prekršajno kažnjeni, ali je i dalje postavljaju. I u Beogradu sad ima albanska zastava. Ne znam zašto Srbiju smeta Albanci i albanska zastava. Vreme, ako hoće Srbija da putuje prema Evropi, treba da prizna sva prava Albanaca. U Bujanovcu kažu da su međunacionalni odnosi ipak bolji od političkih. Malo politika tako je, da. Inače, međunacionalni odnosi ovde su super. Svaki ima pravo da slavi svoju slavu, bez obzira da li je to nacionalna, verska, šta je, oni to svi slavi, svi se čestitom međusobno. Evo sad malo pre je prošao Srbin, čestitom je, šta ima to veze. U Bujanovcu kažu da su zvanične čestitke nešto drugo. Nacionalni savet Albanaca i dalje zvanično traži da se isticanje zastave legalizuje i da se 28. novembar proglasi praznikom i neradnim danom. Gordana Bjeletić, N1, Bujanovac. Crna Gora dobila je danas novu vladu, na čijem je čelu doskorašnji potpredsednik vlade i dugogodišnji šef tajne policije Duško Marković. Za vladu je glasao 41 od 91 poslanika u Skupštini Crne Gore. Sednicu na kojoj je Marković predstavio program i sastav nove vlade bojkotovala je celokupna opozicija, pa debate o ciljevima i kadrovskim rešenjima nove izvršne vlasti nije bilo. Marković je kao ključni izazov označio ekonomske probleme i rekao da će njegova vlada završiti proces pristupanja Crne Gore NATO-u. Predsednik Srbije Tomislav Nikolić u ambasadi Kube u Beogradu upisao se u knjigu žalosti povodom smrti nekadašnjeg predsednika Kube Fidela Kastra. Nikolić je napisao da je svet ostao bez jednog od poslednjih velikana koji je bio simbol borca za slobodu, suverenitet i sreću svog naroda. Srbija danas ima jednog velikog prijatelja manje. Glavu gore Kubo nastavi dalje putem na čijem je kraju sreća, napisao je između ostalog Nikolić. Predsednik Srbije je ocenio i da je Kastro učinio Srbiji veliku čast kada je prihvatio državno odlikovanje koje mu je Nikolić uručio prošle godine na Kubi. Imao sam prilike da razgovaram sa velikim čovekom i da iz tog kratkog razgovora mnogo toga naučim, iako sam mogao samo da kurtoazno sa njim razgovara, međutim, s njim je bilo nemoguće kurtoazno razgovarati. I te fotografije koje imam sa njim i koje nisam objavljivao su mi jedna od najdržih u životu. Čini vam se da takvi ljudi nikada ne mogu da umru, mada svako ima svoj kraj.
Kuba je od danas u devetodnevnoj žalosti. Građani odaju poštu lideru revolucije Fidelu Castro. Iz sveta stižu izjave saučešća, ali i kvalifikacije da je otišao još jedan diktator. Svi se slažu da je Castro obeležio jednu epohu i da posle njega svet nije isti. Zastave su na pola koplja širom zemlje. Na revolucionarnom trgu u Havani, gde je on često držao maratonske govore, visi Castrov devetometarski portret iz mladosti. Danas počinje nova faza u razvoju svetske revolucije. On je besmrtnik koji će uvek živeti sa nama. Ovde sam od svitanja sa svim Kubancima. To je jako tužan moment, ali naš komandant zauvek ostaje sa nama. Castro se, iako je Kuba bila članica pokreta nesvrstanih, zalagao za izvoz revolucije i bio je veliki borac protiv kolonijalnih režima u Africi i Latinskoj Americi. 1976. godine boravio je poslednji put u Beogradu. Diktator ili borac za slobodu? Ja verujem u demokratiju. Svet je i dalje podeljen oko uloge dugovečnog kubanskog lidera. Smrt Fidela Castra predstavlja kraj posleratnog perioda u Latinskoj Americi, konstatuje Deutsche Welle. 40 kilometara od Kube na Floridi, oni koji su izbegli sa ostrva, Castrovu smrt su obeležili slavljem. Podržavam moje Kubance, svi ovi ljudi slave danas. Otišla sam sa Kube sa 9 godina i nikada se nisam vratila. Jednog dana ću tamo otići, ali sa američkim pasošem. Neke kubanske izbeglice ipak će otići na Castrovu sahranu. American Airlines su danas otvorile prvu redovnu avionsku liniju prema Kubi posle 50 godina. Ja nisam protiv promene američke politike prema Kubi, samo želim da te promene budu recipročne. Castro je doživeo da Sjedinjene Američke Države ublaže sankcije, uspostave diplomatske odnose sa Havanom i da se indirektno izvine za višedecenijsku blokadu ostrva, ali izabrani predsednik Donald Trump ne miri se sa tim procesom. Taj sporazum je vrlo slab. Šta su Kubanci dobili? Ništa. Jedna od najistaknutijih disidentskih grupa na Kubi, Dame u belom, otkazala je zbog smrti bivšeg kubanskog lidera prvi put u 13 godina tradicionalni protest koji se inače održava svake nedelje, saopštavajući da poštuje žalost i da neće slaviti ničiju smrt. Vladan Alimpijević, N1. A večeras od 8 na N1 pogledajte film Castro viđen očima vernih, čovek iz mita. U filmu njegovi bliski saradnici govore o tome kako je Castro živeo ključne trenutke svog životnog puta. Sirijska vojska uspela da povrati više od trećine teritorije nekada najvećeg grada Alepa, a koja je bila u rukama pobunjenika duže od 4 godine. Napredovanje snaga Bašara el-Asada s jedne i Kurda sa druge strane izazvalo je novi egzodus stanovništva iz Alepa, u čijem se istočnom delu, gde se vode najžešće borbe, još uvek nalazi oko 250.000 stanovnika. Arapsko proleće 2011. iscepalo je Siriju. 5 godina kasnije Siriju kontrolišu svi i niko. Nakon uključivanja Rusije u sukob na strani sirijske vlade, vojska Bašara al-Asada napreduje. Informacije svih sukobljenih strana ukazuju da je sirijska vojska proterala pobunjenike iz trećine istočnog dela Alepa. U najnovijem prodoru sirijska vojska i Kurdi osvojili su 4 gradske četvrti, a najsrećniji među civilima uspeli su da se probiju u ranije oslobođena predgrađa. Oko 250.000 ljudi u istočnom Alepu i dalje je pod opsadom, a hrana i lekovi skoro su na izmaku. Nema hrane osim starog hleba, deca gladuju i konačno napuštamo grad, ali Alep je naš grad, a ovo je naša domovina. Beskrajni rat, ponekad pobunjenici traže da idemo, a nekad nam traže da ostanemo. Bili smo potpuno pod njihovom kontrolom. Plašim se, nemamo hrane i nikoga ovde ne poznajem. Sedmogodišnja devojčica koja je privukla svetsku pažnju tvitujući o životu u pobunjeničkom Alepu uputila je novu poruku. Poslednja poruka. Pod jakim smo bombardovanjem, ne može se više ostati živ. Kada umremo, nastavite da govorite o 200.000 preostalih. S Bogom. Kasnije tog dana... Večeras više nemamo kuću. Bombardovana je i našla sam se u ruševinama. Videla sam smrt i skoro da sam sama umrla. I porodica male Bane sada je u bekstvu. Ana Kaplij, N1.
Posledice globalnog otopljavanja sve su vidljivije u osetljivim ekosistemima. Novo upozorenje stiglo je iz Australije, gde su naučnici utvrdili da su visoke temperature u ovoj godini dovele do najvećeg uništavanja velikog koralnog grebena ikada. Centar za studije koralnih grebena utvrdio je da je neverovatnih 67% korala na severnom delu čuvenog grebena potpuno odmrlo. Situacija je bolja u centralnom delu, gde je stradalo 6% korala, dok je južni greben u dobrom stanju. Temperature vode u tom regionu dostigle su rekord u februaru, martu i aprilu ove godine. Evo i prognoze vremena. Nova Zen kolekcija Obuće Metro. Za lak i opušten korak. Potražite na obucametro.rs. Osetno je zahladnelo u celoj zemlji. Razlog za to je jačanje ovog anticiklona sa severozapada, u čijem sklopu nam pristiže relativno suv, ali veoma hladan vazduh. Pri takvoj relativno stabilnoj situaciji, tokom noći, na severu zemlje biće pretežno vedro i suvo, dok će u ostalim predelima biti pretežno ili čak potpuno oblačno, mestimično sa slabom susnežicom i snegom. Tokom dana zatim bez većih promena, pretežno sunčano i uglavnom suvo u severnim i centralnim predelima, dok će se oblačno uz povremene slabe padavine zadržati na jugu zemlje. Na krajnjem jugu i jugoistoku, naročito u višim predelima, moguće je stvaranje i manjeg snežnog pokrivača. Što se vetra tiče, duvaće slab do umeren, povremeno i pojačan severozapadni vetar koji će dodatno pojačavati osjećaj hladnoće. U toku noći i dalje će nam pristizati hladan vazduh, tako da će jutro biti veoma hladno. Naime, jutarnja temperatura kretaće se od minus 2 do minus 5 stepeni na planinama i do minus 10. U Beogradu ujutru slab mraz i temperatura 2 stepena ispod nule. I tokom dana biće veoma hladno za kraj novembra. Dnevna temperatura biće uglavnom od 1 do samo 4 stepena, što je u ovo doba godine karakteristično za minimalnu, a ne maksimalnu temperaturu. U Beogradu sutra prohladno sa temperaturom do najviše 3 stepena. U sredu pretežno sunčano i suvo, ali i dalje veoma hladno, naročito ujutru za kada je prognoziran i slab do umeren mraz. 1. decembra u toku noći stiže nam na oblačenje sa severa, koje će ponegde na severoistoku usloviti slabu kišu, dok će na planinama padati i sneg. U petak malo toplije, prevladavaće oblačno i veoma vetrovito vreme. Dakle, narednih dana biće stabilnije, što znači više sunca i uglavnom suvo vreme, ipak biće vetrovito i veoma hladno. Toliko o prognozi vremena, hvala vam na pažnji i prijatno! Vreme je za lepe cipele. Vi ste gledali Dnevnik, vesti pratite i na našem sajtu n1info.com i na društvenim mrežama. Prijatno veče i ostanite uz N1.